A kakav ponedeljak čeka Novosađane i koje su to najvažnije informacije iz ovog grada, reći će nam Milica Ćirović. Milice, dobro jutro. Danas, ako se ne varam, počinje škola za odvikavanje od pušenja u Domu zdravlja. Reci nam kako svi zainteresovani mogu da se prijave. Dobro jutro, pre svega iz Novog Sada. Tako je, svakog prvog ponedeljka u mesecu počinje škola za odvikavanje od pušenja u Domu zdravlja Novi Sad u Rumenačkoj ulici. Svi zainteresovani Novosađani treba samo da dođu večeras u 18 časa u prizemlje Doma zdravlja, kao što sam rekla, u Rumenačkoj ulici, u sobu broj 6. Škola tačnije traje 5 dana i naravno besplatna je za sve. Što se tiče drugih informacija iz Novog Sada, juče je završena sezona na otvorenom bazenu na sajmištu, ali ipak lepa vest je za sve one kojima još uvek nije dosta lepog vremena i kupanja na otvorenom. Bazen na Spensu će biti još neko kraće vreme otvoren. Mi smo o ovome pričali sa Slobodankom Brankov i sada ćemo da čujemo šta nam je ona to još rekla što treba da znamo za ove bazene na otvoreno. Mislili da je optimalno da Novosađanima još uvek ostavimo mogućnost ukoliko u septembru bude lepih dana i završetkom sezone ovde na sajmištu ne završava se i sezona kupanja na otvorenom bazenu zato što će bazen otvoreni na Spensu i dalje nastaviti sa radom kao što je radio tokom celog leta, osim naravno zbog skraćenja dana, građanska smena biće do 18 sati. Sve ostale pogodnosti ih čekaju kao što su mogli da koriste i prethodna dva meseca. Početkom rada zatvorenog bazena na Spensu prestaće sa radom i otvoreni bazen. Prema našem planu to je negde sredinom septembra i tada ćemo konačno moći da kažemo da se završila sezona kupanja na oba otvorena bazena. Ponovo smo uživo u programu iz Novog Sada. Evo, čuli smo šta je rekla i Slobodanka. Svi oni koji još malo žele da iskoriste ovo vreme, ovo još malo lepo vreme što imamo, otvoreni bazen na Spensu radit će još otprilike 10 dana, kako je Slobodanka rekla. Što se tiče drugih servisnih informacija iz Novog Sada, danas dom za stare na Novom naselju neće imati struju do otprilike 10 časova. I za kraj ovog uključenja još jedna informacija, zapravo podsjetnik za sve Novosađane da je danas humanitarni ponedeljak na štrandu, što znači da se ulaz neće naplaćivati, već će građani moći da ostave neki dobrovoljni prilog. Ovoga puta novac se prikuplja za Luku Kovačevića. On ima teškoće u razvoju i oboluje, nažalost, od više opasnih bolesti. Građani mogu ostaviti prilog od 8 do 19 časova.